Ovaj program sadrži plasiranje proizvoda. Večerašnji izlazak biće poseban. Vodimo vas u definitivno najveseliji deo Beograda, u Cetinjsku ulicu. Za večera smo vam odabrali dva lokala koje vezuje afinitet prema kvalitetnoj muzici, opuštenoj atmosferi i dobrim žurkama. Prvo idemo na zagrevanje u Berlin Monroe, a potom dosvojimo plesni podijum lokala Blues i pivo. Spremite se za zavodljive zvuke saksofona, dobar ritam bubnja i muziku truba najboljih džezera. Noć može da počne, a čini mi se da će nam se neko priključiti u izlasku. Ćao, ja sam Vanja, arhitekta sam, a u slobodno vreme pišem kratke priče koje bih volela da objavim. Biće, nema frke. Nema frke, dogovorili smo se. Ajde. Ćao, ja sam Saša. Radim kao novinar za jedan portal i trenutno pišem članak o urbanim mestima u Beogradu. Sam mi zadatak jedan lokal u Cetinjskoj. Deo Cetinjske u koji idemo danas poznat je po sjajnim mestima za izlaske, ali i za neplanirane susrete. Ej, izvini. Da? Izvini, da ne znaš možda gde je Berlin Monroe? Ej, upravo sam krenula tamo, mogu ti pokažem. Ej, sjajno, hvala ti. Ma, ništa, ja sam tamo stalno, prati me. Da li će ovo biti početak jednog dugog prijateljstva ili nešto više? Preostaje nam da vidimo. Zato idemo za njima u Berlin Monroe, lokal koji postoji već dugi niz godina. Ovo mesto neguje ljubav prema rock'n'rollu i kinematografiji. Omiljeno je među onima koji vole nekomercijalnu muziku, originalne koktele i provod uz zvuke dobrog starog roka. Inspirisala je prvenstveno rock kultura kao i sub-žanrovi rock zvuka. Ono što svakako jeste zanimljivo je to što smo ovo u korelaciji sa našim prijateljem Nikolom Cakićem, interijeristom i arhitektom, osmislili i izneli. Znači svaku našu zamisao i svaku našu ideju, ono što volimo ovako privatno, što se tiče muzike, što se tiče filmova. A ono što se odmah osjeti je da kolektiv voli ovaj lokal. Kako Vukašin kaže, ovo mesto za njega je mnogo više od posla. Generalno ja živim ovde, tako da život, eto, to je. Više sam ovde nego kod kuće. Berlin Monroe je prepun detalja. Gde god da pogledate, uočit ćete nešto interesantno. Ovde možete videti karikature, ovde možete videti postere Bruce Springsteena, možete videti Elvisa. Ono što pored živopisnog interijera prvo zapadne za oko, a i uho, je naziv Berlin Monroe. Kako je ovde sve u znaku muzike i naslov je na neki način vezan za to, jer je trebalo da pripada jednom nesuđenom bendu. To je jedna onako zanimljiva priča. U suštini to je neostvareni bend koji nikada nije zaživeo u nekoj mojoj režiji. A kako u životu ništa nije slučajno, naziv Berlin Monroe se sudbonosno odrazio i na Dušanov privatni život. Taj jedan deo iz našeg naziva kao Berlin se definitivno odražava i na moj privatan život, u smislu da ću sa mojom ženom uskoro dobiti upravo u Berlinu jednog dečkića. Čestitamo budućem tati. Verujem da će se rođenje sina proslaviti na nekoj od brojnih tematskih žurki koje su Berlin Monroe organizuju 365 dana u godini. Najviše volim da puštam 80-te. Preporučujem ljudima, ako vole te šlagire jugoslovenske, te starije rock'n'roll, da dođu na ponekad u Osim. Izabrali ste stvarno izazovan zadatak, ali ga lako i uspešno izvršavate zahvaljujući ljubavi i predanosti prema poslu. Ne postoje dovoljno veliki izazovi kad je rock'n'roll u pitanju. Kad se svako veče dešava neka žurka, bude pregršt anegdota, a Vukašin nas je jednom slatko nasmejao. Naš drug, koga zovu Kedlovi, poznati kao Nikola Vintić, DJ ovdje i pušta muziku par puta mesečno. Jednom je posle Jarbola pustio, ali mislim da je pre toga bio mene, Zdravka Čolića. I sad mi svi volimo Zdravka Čolića, ali nekako mi nije bilo to u te večeri u tematici. Pustio Zbog tebe sa trećeg istoimenog albuma i onda smo mi kao svi bili u čudu zašto ovo. I onda naš stalni gost, Boris, koga zovemo Bugarin, je došao jedne večeri i rekao, smorio sam se, bio sam sinoć u KST-u. Pa rekao, šta je bilo? Pa kao, ovaj pustio Čolu. Rekao, ko, Matine? Ne, Kedlovi. Rekao, Zbog tebe. Nije zbog mene, majke mi. A Vanja i Saša upravo ulaze. Možda se i oni nekom anegdotom upišu u istoriju lokala Berlin Monroe. E, baš je slatko mesto. Da, meni među omiljenim u ovom delu grada. Pa, pošto si ti redovna ovde, možda bi mogla meni da pomogneš.
Ti tražiš samo neku pomoć. Reci. Pa pišem članak o urbanim mestima u Beogradu, a urednica mi je tražila da pišem i ovom, pa sam hteo da te pitam ako bi možda mogla da mi daš neku inside informaciju. E, to će već teže ići. Zašto? Zato što ja upravo pišem tekst o atipičnim mestima u Cetinskoj. Opa, koleginica! Ali ne i saradnica. Saši neće biti lako da se sprijatelji sa Vanjom, ali veče je pred njima. Sigurna sam da će i zaposleni Berlin Monroe uspeti da naprave dobru atmosferu, pa će Vanja bar malo spustiti gard. Svi ljudi koji rade ovde slušaju rock'n'roll. Mislim da nas povezuje ljubav, a ne rock'n'roll. Rock'n'roll je svakako motiv svih nas koji radimo ovde. Desilo se da je ovde sve kliknulo onako kako treba i da se ljudi itekako kontaju. Neretko provedem pola sata ili 45 minuta grleći se i pozdravljajući se sa ljudima, tako da ljubav je ono što nas povezuje. Bitno je da bude dobra atmosfera među zaposlenima. Ljubav i rock'n'roll čine da ovo mesto bude toliko popularno već godinama, a postiču zaposlene da budu kreativni u inovacijama kojih je Berlin Monroe pun, počev od originalne koktel karte, gde će vas oduševiti igre reči u nazivu koktela. Samo ovde možete popiti Beatlese, John Lemona, Berlinku i Beach Boyse. Saša je već odabrao koktele za degustaciju, a da li će se Vanji dopasti njegov izbor? I kako ide? Nikad bolje. A baš je čudno da pišemo na istu temu, jel da? Da, zaista jeste neverovatno da smo se sreli. Ja sam Saša. Vanja. I Vanja, kakvu ti priču pišeš? Za sada samo ja to znam. A, dobro, dobro, poštujem. A koji je tebi omiljen film sa Marilyn Monroe? Dobra atmosfera Berlin Monroe je učinila svoje. Vanja se opustila, pa Saša može malo da odahne. U današnje užurbano vreme retko se nalaze mesta koje imaju ovakav duh, koji spaja ljude u neposrednom druženju i uživanju. A moguće je i da je do Šanka, koji je omiljeno mesto naših sagovornika. Omiljeno mesto i kutak u lokalu, Šank, početak. Jedno mestašce na početku Šanka. Imam poprilično nekada da iznerviram moje kolege, zašto stojim tu. Zovem ga Ček. Dakle, definitivno ima nešto u tom Šanku, čimu se stalno vraćate i vi, a i stalni gosti. Ostali kafići imaju više gostiju, pa smo mi specifični po tome da... Jel' tako? Da. Bilo bi čudno da mesto sa ovakvim konceptom nema stalne goste. Stvarnost je drugačija od drugih i zaista bi trebalo da vas posete svi oni koji žele da se provedu opušteno i kvalitetno. Osim što dajemo besplatne koktele i rakije, ponekad, pa trebali bi da dođu zbog muzike. Ovakav spoj ambijenta i muzike je zaista pun pogodak, tako da vam preporučujemo da prvi slobodan dan isprobate ovaj lokal. A Dušan nam je dao još jedan najbolji razlog zašto treba doći baš u Berlin Monroe. Zbog čega treba doći u ovaj lokal da bi se izašao srećan? Saša upravo izlazi, ali bez Vanje. Ne znam baš koliko je on trenutno srećan. Saša, stani. Da? Hvala ti za pis. A nema na čemu, vidim da ti je prijalo. Da znaš da jest. Hoćeš možda na još jedno? Što da ne, taman je onako red na tvoju turu. Znam super mesto, imaju genijalnu muziku i potpuno je drugačije od svega ovde. To mi zvuči lepo, može. Idem. Izgleda da je Dušan bio u pravu. Odavde se ipak izlazi srećan. Njih dvoje su krenuli na naše drugo mesto za večeras. Blues i pivo. Ovaj lokal definitivno najbolje opisuje njegov naziv. Pun šarenila i biljki podseća na pravu malu džunglu na asfaltu, a zvuci bluza, džeza i funka će vam napraviti utisak kao da ste na nekoj dalekoj plaži. U lokalu Blues i pivo rade ljudi posvećeni muzici, a mnogi mladi muzičari su upravo ovde imali svoje prve nastupe. Pa ovde treba doći jer možete čuti nešto što eventualno i niste čuli, a prvi pre kluba i istraživanja same muzike kojim se mi ovde bavimo, da kažem, u nekom širem smislu. Određene stvari nisam čuo i dopale su mi se, što se sigurno ne bi desilo da nisam pokrenuo ovo i da nisam krenuo da istražujem. Blues i pivo je nepresušna inspiracija za otkrivanje novih stvari, kako gostima, tako i zaposlenima.
Zapravo sva umetnost koju možete vidjeti u interijeru je nastala takođe iz muzike. Ovaj klub se izdvaja po tome što neguje alternativne žanrove u Srbiji. Samo ime lokala kaže negde da smo specijalizovani za blues muziku, odnosno blues i pivo, ali to ne znači da mi ne radimo sve žanrove koji negde idu uz to. Pre nego što vidimo šta nam rade Vanja i Saša, moramo da vam odamo jednu tajnu o Neveni. Bore toga što je sjajan menadžer blues i piva, ona voli i da glumi, pa je možete susresti i u našem serijalu Priče iz lobija i uveriti se i u ovaj njen talenat. A sada proverimo gde su naši drugari. Vidi, tebi ako smeta što mi pišemo tekst na istu temu, ja mogu lagano da ti dam moj tekst da pogledaš ako hoćeš, čisto da se ne bismo ono ponavljali. Ma ne, nema potrebe, ti pišeš za portal, ja pišem kratke priče. Da, to jeste istina, a to tvoje zvuči jako zabavno. Jeste, ali fali mi izdavač. E, pa to mogu ja da ti pomognem. Ma ne, ja volim sve sama. A, okej, razumljivo, naravno. Mislim, najbolje je osloniti se samo na sebe. Ja sam samo mislio da... Da treba da naručimo piće. Saša baš želi da pomogne Vanji, ali čini mi se da ona neće prihvatiti. Dok ona naručuje piće, da vas upoznamo sa ponudom bluz i piva. Ponuda u piću, u bluzi pivu su točena piva, imamo raznih vina, imamo dosta i koktela. Za prepodnevnu smenu imamo dosta i kafa, tako da smo puni svega. Mislim da je iz naziva lokala jasno šta gosti preferiraju. Kad čuju da imaju razna točena piva od Heinekena do svega, naravno da će točeno pivo, ali desi se i koktela. To su uglavnom mlada klijentela. Bili smo u pravu, a kad je ovako ljubazan kolektiv u pitanju, verovat ćemo u preporuku. Saradnike biramo, možda malo preterujem, ali opet početno u skladu sa nekim muzičkim afinitetima, jer to poštovanje koje treba da se iskaže prema umetnicima na bini mora da krene prvo od nas. Kolektiv je gotovo kao familija neka. Svi se držimo zajedno i dosta smo, kao što sam rekao, kao familija, dosta uskačamo jednim drugima. I stvorili smo neko i prijateljstvo između nas. Kolektiv u Bluzi pivo je jedna od najvećih prednosti zapravo ovog lokala. Svi smo tu i dosta je dobro zato što stvaramo svi konekcije kroz ovaj lokal. Kolektiv se ovde izdvaja po tome što stvarno svi volimo muziku koja se ovde promoviše, tako da svi smo time povezani i podržavamo jedne druge u smislu da svako nekada radi i možda i neči drugi posao. Zaista deluju svi kao jedna porodica koja ovo mesto doživljava kao drugu kuću. Ja ipak ovo tretiram kao i svaki posao kao da je moja kuća, tako da volim tako da uslužujem ljude, kao da su u mojoj kući. U slobodno vreme često dolazim ovde, ovde sam dolazila i pre nego što sam počela da radim, tako da i svoje privatno vreme provodim ovde jer ovde je i moja ekipa, tako da tu smo većinu vremena, možete reći da je ovo postala jedna druga kuća. Čak i sama volim da popijem kaficu kada dođem ujutru ili uveče na koktelčić, čak i kada to nije moja obaveza tokom dana. Ovaj lokal je promenio moj život iz korena, kao i sve čime sam se bavio i zadovoljan sam promenama i uživam u onome što radim i kako živim. Vlasnik Nikola je muzičar koji u potpunosti živi svoj poziv i njemu je ovo mesto najviše promenilo život, s obzirom na to da je imao priliku da ostvari san da ugosti svoj omiljeni bend upravo u svom lokalu. Koncert koji bih izdvojio, a opet stvara nekog ličnog utiska, impresije, afiniteta, je baš koncert Fred Wesley and the New JB's, jer radi se o mom omiljenom bendu na svetu koji trenutno radi. A da li će se i Vanji ostvariti san da objavi svoje priče? Šta to radiš?
Samo dozvoli da ti objasnim, molim. Ma nemaš što da mi objašnjavaš. Ja, vidi, znam da me ne poznaješ, znam da nemaš razloga da mi veruješ, samo te molim jednom da me saslušaš. Da čujem koji izgovor imaš za to što kradeš moje ideje za svoj tekst. Ja mi verujem, uopšte nema veze sa tim, stvarno to nije razlog. Vidi, moj najbolji prijatelj je izdavač. Poslao sam mu tvoju priču koju sam slikao, samo da čujem njegovo mišljenje. Samo sam htio da ti pomognem. Ali rekla sam da ću sve sama. Pa, sve si sama i uradila. Ovo je samo malo pomoć sa strane. I ti si sad to njemu poslao? Jep. Njemu upravo video poruku. Saša se izgleda vodio onom ko ne reskira, ne profitira. A kakav li će biti ishod? Strepimo zajedno sa Vanjom. Sva sreća, noć je još mlada, pa šta god da se desi, dobra muzika će biti tu da proslavi ili ublaži ishod, s obzirom na to da bluzi pivo svakog dana ima neko interesantno dešavanje. Fokus najveći u radu samog lokala definitivno jeste muzički program. Ovde je veselo, ako slušamo muziku onda uživamo u istoj i mislim da se sve zapravo svodi na to. Atmosfera je pozitivna, osoblje je prijatno i mislim da je zapravo samo zdravo druženje. Bluzi pivo može da se pohvali brojnim zvezdama iz sveta muzike koje su nastupale upravo ovde. Pružamo priliku mladim autorima i mladim izvođačima da čak i prvi put stanu na ovu našu scenu, ali i da dele scenu sa nekim od zaista najpoznatijih izvođača kod nas i u inostranstvu. Za mlade ljude je fantastičan ovaj lokal jer mogu samim radom da dođu i do konekcija u njihovim sferama umetnosti. Uz to Nikola je pokrenuo izdavačku kuću, gde se polako stvara ozbiljna diskografija. Izdavaštvo je mlad produkt našeg grada. Vrlo prirodno, zbog velikog broja svirki, provalili smo da možemo da snimamo svaki koncert po kanalima. A kako se dosta zanimam za zvuk, skapirao sam da ja od toga mogu napraviti da to zvuči kao nešto što je isproducirano i počeo da pravim neke demo snimke za bendove kako bi čuli da kako su odsvirali i sve ostalo. A kad smo kod izdavaštva, da li je Sašina pomoć urodila plodom, pa će Vanjine priče stići u ruke čitalaca? Ja vidim klavir! Zašto sviraš? Davno sam svirala i mislim da bi sad samo rasterala masu svojim umenjicima. Ja znam samo blok flautu, ali kidam onu na kraj sela Žuta kuća. To je hit. 100% bi digao masu. kako ne, isključivo kao izlazu iz lokala. Nikakvi smo muzičari. Pa dobro, smo savršeni u slušanju muzike. I u pisanju. I to je nešto. Čekaj. Odgovori ovaj moj drug. Oj, plašim se. Neizvesnost je velika. Valjda će se na kraju ipak sve završiti slavljem, jer Bluzi pivo obožava sve prilike za radost i veselje, u čemu gosti posebno uživaju. Koji dođu kod nas prvi put u lokal, mogu prvo da kažem i za bendove koji ovde dolaze, je ta atmosfera koja je posebna ovde, jer mali je klub i onda se to tačno doživi, ta intimnost sa publikom. Utisci i komentari gostiju su raznoliki. Svakodnevno animiramo novu publiku. Zbog većine i atmosfere koja ovde vlada, to je poštovanje prema onome što se dešava na Bini prevashodno. Komentari gostiju, pogotovo oni koji su prvi put došli u Bluzi pivo, su zaista na naše iznenađenja i na veliku zahvalnost ljudima koji posećuju Bluzi pivo fantastični. Nije onako uštogljeno, neko smo svi opušteni, svi smo kao velika familija i čovjek kad dođe ovde dolazi kao kuću. A postoji jedan najstalniji gost koji je postao zaštitni znak lokala Bluz i pivo. To je sigurno Dušan Kuca, koji često u toku nastupa se popne na binu i spava u toku svirke. On se potpuno navikao na sve zvukove koji dolaze, tako da eto, to je ono što i publika često zapamti. Dule je postao jedna maskota ovog mesta. Dule je upravo ovde proslavio i svoj rođendan. Kažu da je povod bio sjajan. Četvoronožne zvanice još odmaraju svoje šapice od provoda, ali je zato Milica tu da nam prenese utiske sa žurke. Pošto je postao maskota ovog kluba i svi imaju u svom telefonu neke fotografije njega ili na bini ili negde na
stolici kako spava. Organizovali smo mu i rođendan, njegov rođendan je 15. jula. Kupili smo mu tortu, balone, papučino za sve kuće goste. Tako da je stvarno bilo lepo jedno iskustvo. A da li će nakon izdavačeve poruke uslediti slavlje za Vanju? Imam tremu. Mogu da zamislim kako je njoj. Šta čitaš toliko? Pa, ne znam kako da ti kažem šta je napisao. Oj, znala sam. Lepo sam ti rekla da se ostaviš mog posla. Pa što je raspisao? Ajde, reci. Spremna sam da čujem da je to nešto najgore što ikada pročitam. Aj, pa nećeš to čuti zato što je oduševljen i voleo bi da te upozna da pričate o saradnji. Šališ se? Nope. Evo ti pročitaj. Izvini što sam te napala. Izvini što ja nisam poslušao tvoju odluku, ali šta ću, znao sam da mogu da ti pomognem. Hvala ti. Hvala ti do neba ti hvala. Misliš da sam zaslužio jedan ples? Jesi, i pomoći ću ti oko tvog teksta. Gde može. Sašin rizik se isplatio. Vanja će, možda baš zahvaljujući njemu i bluzi pivu, postati poznati pisac. Ko zna, možda se i vama desi neki interesantan preokret ako dođete ovde. Ljudi bi trebalo da posete Bluzi pivo zbog toga što predstavlja jedinstven koncept u Beogradu gde mogu dobiti fenomenalni muzički program svako veče, dakle ima za svakoga po nešto. Mi nećemo zaboraviti da se vratimo u Bluzi pivo, a sigurna sam da će i naši prijatelji dugo pamtiti ovo nezaboravno veče. Nisam ni slutila da će danas nam se desi ovakav preokret. Kao da je naš susret bio planiran. Mislim da je zaslužio da ga pozovem u izlazak sledećeg vikenda. Cetinska je još jednom dokazala zašto je jedno od omiljenih mesta za provod svima onima koji vole da džuskaju uz dobru muziku i nazdravljanje uz kvalitetna pića. Nadamo se da smo vam ulepšali još jedan vikend i inspirisali vas na uživanje u životu. Spremite se za sledeći izlazak, jer smo već rezervisali dva sjajna nova mesta. Vidimo se na podijumu za ples. Ovaj program je sadržao plasiranje proizvoda.